Momci, bravo momci! Hajde, tri reči! Pobjede, ništa drugo. Denis. Šta da kažem, ono što sam najavljivo pre sezone, to se ostvaruje ovako. Šta da kažem, teška utakmica, opet smo dokazali Miloše, da imamo Miloše. Kvalitet. Opet smo dokazali. Ne znam šta da kažem, presreće sam stvarno. Bravo. Svaka čast se kip provamo. Bože, Bože, kako si, Bože, da te vidim? Bolje, bolje. Bože, si dobro? Bolje. Dobro si. Dobro je, bravo. Makac! Ajde da te čujem, bravo. Presrećni smo. Hvala, zaslužili smo pobedu. Tri jake utakmice smo imali, uzeli smo 9 boda, idemo dalje, čekamo Kolubaru. Ono što želim da vam čestitam, velika borbenost je bila. Jeste, vidi se od prvog do posljednjeg igrača. Ginuli ste svakam čast. I imali smo i podršku i sa tribina. Bravo. Golmane, kole. Navijači su bili tu i omladinci su nas bodrili. Svaka čast svima, hvala. Bravo. Golmane. E, pošalji Čolovića. Majstora, čestitam. Hvala. Hajde ono za penal, šta je bilo? Pa ništa, on je svirao penal i cela atmosfera je bila na našoj strani, svi smo na... Ne, ali ti si krenuo malo, što si je bio napred, nazad, pa i šta, si, šta ti je palo na pamet? Oni se svađali malo ko će šutira. Pa to ih je sigurno i poremetilo, međutim, nećemo da komentarišamo sudnje, da li je bio penal ili nije, na sreću, obranio sam, cela ekipa je igrala dobro, zato smo i nagradio nas je sreće i Bog, tako da zato je i... Suđenje je bilo dobro, ali svaka čast za borbenost, svima vama svaka čast za borbenost. Borbenost na kraju i presuđuje, svaka utakmica se dobija na borbenost, tako da evo vidite, igra se na jedan gol i ko da go i obrani se taj pobeđu na kraju. Evo ti ruke, hvala ti za penal. Hvala. Srećno.